O! Ubio me sa automatskom puškom, brate, da znaš. Pored hangera samog stoji, brate. Pored hangera stoji. Da, pored samog hangera. Izlogao sam se na AP4, nije sigurno me ubije. Pa da se izlogujem ja onda. Ne, ako gledaš, probaj da ga rokneš, ne može. A gde? Kako pored hangera? Pored hangera, brate. Vidim ga. Rokni ga se može. Pazi, sad ima neki puški, brate. Vidim ga, niša ni tačno tu, brate, gde sam ja. Gde si ti? Vidio te lik i rekao da si combat logger, brate. Vidiš šta ću sad. Kaži mu, I'm not, I'm still in the game. Evo pisalo ono živ. Ubio sam ga! Misli da sam ga ubio. Jel piše nešto? Jel mrtav? Ubio sam ga! Baci su 2 blood bag, uniću 2 DMR magazina. Aaa, pazi, lik iz nas! Oh my god! Ćao, dečko! Co ti jebote? Ja sam ga ubio, brate. Idioko! Ne, mrtavi, nije još, ne, čekaj, gledaj ovo, ne, čekaj! Prosto, gledaj ovo! Umri, pičko! Koga je anti-Peter? Šta to? Ja. Neko trči! Gde? Evo ga, baja pored mene, lego! Tebe roka! Ubio sam gore, brate, kod... Šta radi? Juren, dvojica dolaze, matori! Juhu! Bez zabavanja, matori, dvojica dolaze. Gde su, brate? Ne, si dole, gde su? U debugu su, šta je ovo? Dole. Dobre. Gde su, brate? Gde dolaze? Dolaze, brate, evo, jedan ne nosi snajper i trče ka minimarketu. Jedan nosi snajper, drugi trči iza njega tamo. Brate, ti ga rokaj, brate, nema zajebancije, sad ih ti rokaj. Ja gljuram, brate, ovdje, da ne slučajno ne upadne. Pošto ih je dvoje. Razumiješ, ja gledam na stepenište. Ovo nema zezanja, brate, nema egzibicionizma. Ko pik sam. Mislim da me video. Evo ga u prodavnici jedan. Prodavnici za šatora, pozadi. Rokaj! To, mrtav! Gledaj gdje je drugi. Gdje ćeš, brate? Brate, evo ga pošli policijate, brate! Vidio sam ga. Vraća se kaj našoj zgradi. Sad prolazi. Znači, ne znam da li otišu kao ovaj susednoj zgradi, brate, ili našoj. Kaži ovo, brzo. Evo ga u prodavnici, brate. Skini ga. Čekaj, ne vidim ga sad, odavde moram da ostavim. Brate, ne vidim ga sad. Penje se u zgradu. Na, Zombi se penje u zgradu. Čekaj. Moram da se vratim da legne, morat ćeš možda ti da ga skiniš.
Zombi se pentre do tebe. Ovog da su ne vidim. Pa eno ga, brate, leži! Gdje leži? Rokni ga! Leži ka pozadi, rokni ga! Ne vidim ga sada. Između rapova je pao. Pao. Da pomoći ti. Ime zombi. Evo. Ne mogu da izvolim da li on to tamo iz rapova išao. Ne, na krovu je drugi zgrade suprotne. Na krovu je drugi zgrade. Preko puta naše. Sad je iza krošnje, ne vidi se. Ne seri. Da, evo ga, vraća se drugo. Ka vidljivom, bro. Pazi iza žbunje. Ka ivici. Vidiš ga, brate? Ne vidim ga. Sad je pobegao iza zgrade i ide ponovo ka levoj strani. Evo ga ka ivici zgrade. Vidiš? Kako Pogodio nisam si ga. ubio sam ga. Ceasefire! Joj, brate, slupo se u nas, Slupo se u nas, brate. Da, ovdje lete neki helikopteri. Da, na 4-1 sam, brate. Čujem neki džip ovdje. Ne ATV. Jel vidiš, Heliš? Ne, čekaj, imamo ovdje preći. Ladno mu izrokao takvi helikopteru, možeš misliti. Morat ćeš onda ti kod mene da dođeš, brate. Šta se ti vozilo? A? Ubio sam nekoga. Kako bi dobro došlo da imam onaj protiv vazdušni, brate, ili jebao bi mi kevo ja. Tresem se, ne mogu da ga pogodim. Sabio sam ga iza nekog drveta, ali tresem i... U panici sam, tresem se, ne mogu da nišanim. Samo da ga pelješim, čekaj, brate, tresem se sav, nemam ovaj painkillere, brate, nema ni on. Uj jebote, kako je ovo šum. Brate. Evo ga jedan obro. Jo, bandit ušu za mnom! Evo ga! Otišao je gore, brate. Požuri! Nema možda više, ubićem. Krvari, stani mirno. Pao je. Skloni se od ranca pa... Nekog jure tamo zombi, brate, poljanom. Brate! Gde? Ovamo, dođi. Po meni na oružje. Evo ga, vidim tipa. Mate, don't shoot. Lome ga zombi, brate, tu. Sam dobio, brate, više. To je ovaj Henry. Tresem se, brate. Evo ga bajer dole! Beži, skloni se, bajer nam se prišunjava. Ajde, Evo ga, iza tebe. za mene direktno, a? Da, brate. Vidim zombije, brate. Evo ga, iza jelke. On puca.